예쁘게 만두. 니리. 마미 수범 예쁘게 만두다니. 부자가 미안든. 니만. Daj, daj mi te kese sve da, iz, da vadim. Ko zna koliko ih ima sve ukupno. Meni se sad ko da stojim na njemu. Daj, daj, daj mi kese. Čekaj, bre. Čekaj. Čekaj, čekaj, stani. Stani. Negde sam... Evo, podzemni bar. Evo, uđe se znači. Još ti su mi progledali. Još ti su mi progledali. Gdje si? Šta ćemo posle, Tamara? Gdje ćemo?